Afirmativne mere doprinele su većem interesovanju đaka romske nacionalnosti za srednje i visoko obrazovanje. Svake godine ima sve više učenika u srednjim školama u Staroj Pazovi, primećuje koordinator Kancelarije za inkluziju Roma Aleksandar Balinović. Nekako se usadilo u svest romskih učenika da onako sebe mogu da procenjuju šta mogu da upišu, šta ne mogu. Imamo i dosta odličnih đaka, tako da mnogi odmah upišu onako bez primene afirmativnih mera srednju školu i mogu da kažem slobodno da se već usadilo u glavama romske dece da treba da upišu srednje škole. Svake godine imamo oko 10 do 15 učenika više u srednjim školama, tako da smo ove godine došli do cifre od 66 romska učenika u srednjim školama. Prošle godine je bilo 55, pretprošle 44. Kada sam počeo da radim od 2011-12. školske godine, tada smo imali 33. Iz Staropazovačke opštine na fakultetima je 15 studenata romske nacionalnosti, rekao je Balinović.